Dobar dan! Ona će sad da kaže good morning. Good morning! Ja sam vam rekla, ali ja vam kažem dobar dan, dobroveče. Možda i good morning, zavisi šta je kod koga. Dobrodošli na Dacin kanal Daca 60+. Vi svi koji ste prvi put sada na mom kanalu, ja vam želim dobrodošlicu. I sad ću odmah da vam kažem sve što ono influenceri kažu. Stisnite ono dole like, stisnite ono subscribe, stisnite ono zvonce, stisnite... Nemojte ništa da stiskate, ljudi, ako vam se ne sviđa, nemojte ništa da stiskate. Izvinite, još uvijek sam pod virusom, tako da jedva pričam, ali sam žela opet da snimim ovaj video, iako me ovaj virus nikako ne napušta. Ali šta da radim? Valjda će jednog dana mu se smučiti, odnosno ja ću mu se smučiti pa će otići. Danas pričamo o čemu? O kolagenu, ljudi, o kolagenu. O kolagenu, kolagenu. Evo. Kolagen. O čemu mi samo razmišljamo kad dođemo u neke godine? Posle... tamo 30 i nekih 40-ih, onda ne kažem 50-ih. Kad vidimo pore, spuštenu kožu i tako dalje, sve one nepravilnosti koje primetimo u tim nekim godinama i shvatimo da nam je potreban šta? Kolagen. Što s polja? Evo ovako, sa ovim stvarčicama, znači sa kremicama, sa serumima, sa kiselinama, kao što su ove. Ja sam to iznala samo ovako da vam pokažem ono što s polja koristimo. Kad dođemo u te godine, pa shvatimo da moramo da povratimo kolagen na bilo koji način, na način ja... imam već snimljene videe, ako vas interesuje to možete da pogledate, a bit će ih još. Što se tiče kiselina koje moramo da koristimo, što se tiče krema koje moramo da koristimo, što se tiče apsolutno svega što se tiče spoljnjeg izgleda i spoljnog nanošenja da bi svoju kožu, ja kažem moju kožu, pošto meni treba mnogo toga da bi ja povratila moju kožu. Ja sam ja i u uvodnom videu, a i u svojim nekim drugim videima, ne znam da li ste gledali, ako ste gledali, ja ću vam sad ponoviti, nisam vodila računa o svojoj koži, čak do svoje 50-te, 50 i neke, tako da sam došla u jedno stanje gdje sam odjednom u svojoj glavi rešila da ja taj problem na neki način pokušam naravno da rešim. Ja sam krenula sa raznoraznim istraživanjima, što na Googlu, što vamo, što tamo, shvatila šta bi trebalo da koristim, šta ne bi trebalo, što sam do tad koristila itd. Ali ovog puta nećemo o tome. Ovog puta nećemo ovom spoljnjem delu kolagena, ovim silnim maskama o kojima ću vam pričati u nekom drugom videu, koje su stvarno fantastične, koje sam sve isprobala i mogu vam reći da su stvarno fantastične, ali to u nekom od drugih videa. Ovog puta ćemo pričati o kolagenu iznutra. Ja sam jednostavno rešila da, pored ovih stvari koje koristim za spoljnu upotrebu, da počnem da koristim i kolagen u prahu, odnosno nisam želela da koristim kolagen u kapsulama, jer ja bi to zaboravila, ja sam, znate, žena godinama, jednostavno to se pije 3 puta dnevno, po 3 ili po 2, ja sad ne znam tačno, i tako dalje, i tako dalje. Ja bi to jednostavno zaboravila. Ja bi popila možda ujutru pa bi se setila, jao,
pa nisam popila popodne, pa treba da popijem uveče, pa treba da kad odem negde da ih ponesem sa sobom da popijem i tako dalje i tako dalje. I zato sam rešila da krenem da pijem kolagen u prahu. Ja ću vam sad pokazati, naravno, koji kolagen sam ja izabrala da pijem od svih koji postoje na našem tržištu ovde, a postoje, mogu vam reći, dosta toga postoji na našem tržištu. Nekako sam bila najsigurniji u ovaj naš koji se ovde proizvodi, koji je ovde nekako, da kažem, naš kolagen u prahu. I sad, da vam kažem nešto. Ovaj kolagen u prahu, to je Biohermal. Znači, proizvodi ga Biohermal. Ja ću vam približiti ovde, da možete da vidite. Ako izgooglate, naći ćete ga svuda, apsolutno svuda ćete ga naći. Tako da, ja sam, evo, ovo mi je, verovali ili ne, treće pakovanje koje ja koristim. Posle ću vam reći sve o njemu. Samo hoću da kažem šta znači kolagen u prahu. Kolagen u prahu znači to da uzmete jednu kašičicu dnevno, smućkate sa nekim svojim napitkom, sa jaga ujutru smućkam, pošto svako jutro pijem, iscedim pola limuna i malo mlake vode, stavim punu, ali punu kašičicu, kafenu kašičicu ovog kolagena, smućkam i to pre kafe, dok spremam i dok mi se kuva kafa, ja ovo već popijem. Znači, limun, mlaka voda, pola limuna, mlaka voda i kašičica ovog preparata kolagena u prahu. Sad, da ga spustim ovako da ne bi pao. I pošto sam žena u godinama, ja sam već rekla, 60, ovo je daca 60+, sad ću vam reći ovako. Za kosti, zglobove, mogu i sa njega da pročitam, ali nema veze. Evo, piše, za zdrave kosti, zglobove, tetive i mišiće, za održavanje nivoa kolagena u organizmu, za negovanje kože i jačanje noktiju i kose, za održavanje elastičnosti krvnih sudova. Ja vam o ovome neću pričati, je li ovo istina ili nije istina. Ja ću vam samo jednu stvar reći. Ja sam se godinama bavila masažom. To sam i u nekim prethodnim videima rekla, da sam imala salon i da sam se bavila masažama, pogotovo anticelulit masažama, koje su jako, kako da vam kažem, vi morate da koristite naročito ove zglobove ovde, znači kod palca i kod palčeva, naravno i drugi, ali oni su vam nekako tu najjači kod anticelulit masaža. Godinama sam ja to radila i naravno posle godina masaža ja sam dobila stravične bolove u rukama ujutru kad ustanem. Ja nisam mogla svoje ruke da savijem. Znači, bukvalno trebalo mi je po 5 minuta, verujte, po 5 minuta da ovako radim da bi moje šake proradile. I onda sam ja, naravno, šta sam uradila, otišla kod lekara. Lekarka me odmah uputila na snimanje. Snimak je pokazao to što je pokazao i kad sam je donala snimak, ona je rekla šta vi radite sa rukama. Ja sam ih odmah objasnila šta radim sa rukama, a ona mi je pritom rekla ako možete i ako ne morate to da radite, odmah prekinite sa tim svojim poslom, jer vi više nećete imati povratka nazad. Meni su potpuno, znači ovi zglobovi otišli, totalno su se, kako da kažem, poremetili. Bolovi u rukama su bili
ujutru, pogotovo ujutru, nesnosnim. Ali da vam nešto kažem, ja to nisam verovala. Ja to stvarno nisam verovala da će mi ovako nešto pomoći. Ovo, kažem, je već treće pakovanje koje pijem. Međutim, već posle prvog, skoro pri kraju, završenog, jedno jutro kad sam skuvala kafu i stala da pijem kafu, ja nisam prosto ni obraćala pažnju da ja tog jutra nisam morala da razrađujem svoje ruke. Da kad uzmem šoljicu za kafu, da ovaj deo ovde me ne boli. Znači, ovde sam imala najveće bolove, znači u palčevima i u zglobovima oko palca. Ja sam prosto bila iznenađena, nisam mogla da verujem. Znači, stvarno nisam mogla da verujem. Jednostavno, kako da vam kažem, shvatila sam da mi ovaj kolagen stvarno pomaže. I nastavila sam, naravno, ja sam uvek ta koja uzme svaki proizvod da proba, da vidi da li to funkcioniše, da li ne funkcioniše, da li uopšte radi onu stvar koju treba da radi. Ovo stvarno radi onu stvar koju treba da radi. Pritom, da vam kažem, evo, znači, pročitala sam vam, ali još jednom. Za kosti, zglobove, mišiće, za održavanje nivoa kolagena u organizmu, za negovanje kože, noktiju, kose i za održavanje elastičnosti krvnih sudova. Ja, kad mi se ovo desilo sa rukama, što vam pričam, a verujte, verujte da mi se desilo, vi ne morate da uzmete ovaj naš. Ima na tržištu, ovde koliko god hoćete, ima nekih španskih, ima nekih, ne znam, ja sam prosto bila najsigurnija u ovaj naš, koji je prošao sva testiranja, evo, pozadi, ovde, vidjet ćete kad budete kupovali, ako budete želili, sva testiranja i sve podatke o ovom kolagenu u prahu. Tako da, moja preporuka ovog puta, sem ovih naših spoljnih malih čuda koje nanosimo, a moramo i njih da nanosimo, to je činjenica, kao i pored ovakvih maski. Evo, vidite, kolagen maska i svih ovih ostalih maski, masažera, čuda što radimo s polja. Ovo je čudo koje će vam uraditi nešto iznutra. Znači, kolagen u prahu. Kažem, imate i u kapsulama, ako vam je to lakše, jer ovo čim se smučka, odmah da vam kažem, on krene da se pravi želatin, ali ako ga popijete odmah, kao što ga ja popijem dok skuvam kafu, praktično nema šanse da vam se napravi želatin. Neko može to i kašikicom da pojede, kao što imam drugarice koje to rade. One čak puste da on nabubri, da postane skroz onako želatinast i onda kašikicom to pojede. To bi bilo sve u ovom videu o kolagenu i moje preporuke, koliko ćete vi te preporuke naravno prihvatiti, koliko nećete, to je na vama, ali u svakom slučaju meni je ovaj kolagen stvarno pomogao. Ja prosto to dok ne probam, znate kad vam neko priča, dok ne probam, ja to ništa ne verujem. Ja sam ga lično probala, ako verujete, verujete, ako ne verujete, probajte, vidjet ćete, ne morate. On košta, znači, to je bio Herbal, evo još jedan put, nikakva reklama, verujete, kupujem ga sama, ovde kod moje Bajlonove pijace u jednoj divnoj
prodavnici 730 i nešto dinara. Znači 730 i nešto dinara, 250 grama, meni traje kompletan mesec. Jer ja stavljam punu, ovde piše superna kašika, ravna superna kašika. Ja uzmem malu kafenu, ali punu, napunjenu onako, i dobro razmutim sa limunom i vodom, to popijem, posle toga pijem kafu i uživam. A moje ruke i moje šake, da kucnemo drvo za sad su, okej, vidjet ćemo, ne znam. To je moja preporuka. Ljubim vas, dobrodošli na moj kanal, pa dođite ponovo. I opet ću vam kažem, stisnite ono dole, znate, lajkujte, nemojte da lajkujte, stisnite ono subscribe i tako dalje. Neću vam ništa toga reći. Ako želite da pratite, pratite. Biće tu još svega i svačega što mogu da vam kažem, jer stvarno imam šta da vam kažem i šta da vam posavetujem. Tako da, za sad vas ljubim. Ćao!